Poštovani gledalci, dobar dan. Ova emisija Posle ručka. Slike koje ste videli, to je s novim slikama, je momak koji se zove Marko Stojanović. On je 31. decembra 2013. godine otišao na doček nove godine. Te noći se vratio, dakle u noć se vratio posle dočeka i sutradan se nije probudio. Roditelji su ga našli mrtvog u krevetu. Dobar dan, ovde su njegovi roditelji. Eto, na tom smrću i danas je misterija. Šta se dogodilo? Prijatelji Markovi više ne dolaze u kuću. Celo selo se maltene okrenulo protiv vas. Vi tvrdite da je i sudstvo, tužilaštvo i ostalo. Tu su i vaši advokati. Da se ja prvo predstavim. Prvo da idemo sreda. Bože, Spasić je tu, ali ne slučajno, pošto pričati malo kasnije o nekim stvarima koje samo na prvi pogled nemaju veze sa ovim slučajem. Jelice Predrag Stojanović, roditelji, dobar dan. Znam, prvo hvala vam što ste zvolili, znam da vam nije lako da pričate. Srđan Spasić i Nebojša Milosavljević su advokati. Dakle, vi pratite ovaj slučaj. Evo, da krenemo od vas. Otac, reci šta se dogodilo te noći? Pa dogodilo se. Ispratili smo dete na najveseliji dan u godini koji svi mi živimo za novu godinu, taj praznik, da se lepo provede i da se proslavi. Dete je otišlo, ispraćeno uveč oko 8 sati je otišao. Po slikama i po snimcima video sam da je bio jako veseo i od društva tada čuo. Ujutru je došao, ja nisam video, da odmah kažem, kažu oko 5 sati je stigao kući, oko 1:15 majka je otišla da ga probudi, pošto opet spavao je 5-6 sati dosta je, da ga probudi. Kad je ušlo u sobu da ga pozove, Mare, ajde, ustaj i večeras ideš na reprizu, on je bio nepomičan, zaspao. Ovako, pošto je vrlo brzo kratka pauza jedna, pa ćemo posle toga nastaviti celu priču. Sad pitam samo advokate, u čemu su sve nespori? Zašto traje toliko dugo? Da vam kažem, to je jedna priča. Traje dugo zato što se na neki način ne preduzima sve ono što je u nadležnosti tužilaštva i policije. A kako vi objašnjavate to da su najbolji drugovi koji su bili s njim? Neki su čak tvrdili da nije bio te večeri na novogodišnje noći. Da vam kažem, sve ovo u stvari počinje jedna sumnja kod roditelja iz zvaničnih dokumenta do kojih su oni došli. Pa tako dolazimo do jednog njegovog druga koji menja iskaze u policiji. Dakle, on odlazi 1. januara, daje jednu izjavu, dakle 17. odlazi potpuno, menja tu izjavu u jednom vrlo bitnom delu da bi se utvrdilo šta se stvarno dogodilo te noći. I onda roditelji, naravno, kada dolaze do te dve izjave, odnosno to su beleške o saznanjima od građana iz policije, onda oni ljudi počinju jednostavno da se interesuju, znate. Nastavit ćemo vrlo brzo. Sad sam dao majku da pitam. Šta ste vi pomislili kad ste ušli u sobu, vidite? Ušla sam da ga probudim i kao i svako. Uvek sam ga ja ujutro budila posle izlaza kada bi, jer je ostao na selu, radio je u poljoprivredu sa ocem, mi smo ostali bez posla. Zvala sam, ajde Mare, čutao je. Drugi put, Mare, ustani, dosta si spavao, ići ćeš opet večeras, čutao je. Treći put, nije se odazvao. Ja sam podigla pokrivačima i Marko je ležao nepomično. Dakle, napravit ćemo kratku pauzu pa ćemo se vratiti u studiju. Posle ručka emisija. Poštovani gledalci, na početku emisije ste videli sliku jednog momka koji je otišao na doček nove godine, dakle 2013. 31. decembra. Sutradan ga je majka našla mrtvog u krevetu. Vi svi sumnjate sve vreme da je ubistvo u stvari, je li tako? Šta je zvanični izveštaj o njegove smrti? Zvanični izveštaj doktorke sa lica mesta koja je došla, ona ima papir, ima potvrda o smrti koju je izdala, da je ova prirodna smrt. Ali u tužilaštvu je dala izjavu da je nasilno prinudna bila, da je morala to da zaokruži prirodna smrt. Ali vi rekli ikome ko je terao da napiše to? Eto, to je trebao tužilac da traži da bi, da izvuče ko je taj njoj mogao da naredi. Nije sigurno roditelj mogao. I u zaglavlju je ona sebe ogradila. Znači, predložila je obdukciju, oslobođenje je predloženo obdukcije. Znači, doktorka je
predložila obdukciju, oslobodili ga obdukcije. A ko je to mogao da ga oslobodi? Ja pitam sad javnost. Evo ja ću vam pitati advokate. Jer se to događa u praksi? Znate šta, to je izuzetno redak slučaj da nadležni organ koji vodi postupak, nekad je to bio istražni sudija, sad je to tužilac, da on kod takvog slučaja ne odredi obdukciju. To je prosto neverovatno. Ja ne znam za takav slučaj. A ko može da naredi, recimo, doktorki ovo? Ona neće da se izjasni. Doktorka, ona ima zadatak i cilj da vidi da li može da pomogne, da konstatuje smrt i tako dalje. Međutim, glavni čovek za to je nadležni tužilac koji mora da naloži, da naredi obdukciju, da se telo pregleda, da se vidi i tako dalje. Da li se vide neke povrede, kakvi su unutrašnji organi, da li ima nekih toksičnih materija u telu i tako. To je vrlo jednostavno. Danas medicina nema tabu teme, recimo, iz krvi, iz mokreće i želudačnog soka. Sve se vidi tu, tako? Ma, sve se vidi i to bi bilo mnogo. Zato su roditelji nespokojni, zato su roditelji očajni, zato roditelji sumnjaju. Jer ovdje je vrlo interesantan motiv. Kako je moguće da čovjek koji nikad nije išao kod lekara, vade u naponu snage, vidjeli ste fotografije koje vam pokazao, odjedanput naprasno umre, ne probudi se. Ja pitao majku, kad ste počeli sumnjati da nije prirodna smrt? Odmah. Jel, moj Marko, šta vas je na to? Pa navjelo nas je da je možda nešto u diskoteci kad je taj drug rekao, nekadašnji drug, da je rekao da je njemu pozdravio po izlasku iz diskoteke, da je on nešto popio, da su mu stavili, ili to je bila prilika, znate. Ako je neko imao nešto protiv, zavist ili neku mržnju prema Marku, iako je on bio jaka velika dobrica i veliki drug, veliki sin, najbolji ovo, da prilika je bila kad je nisu usvetla, kad je prigušeno svetlo, kad je svi ostavljaju, svi čestitelji. Zašto? Pa kažem vam, iz neke zaviste, iz ovo, jer moj Marko je od svog tog društva s kim se družio i sve, daleko više je imao i odskakao. Znate, ovo je zavist. Jeste vi primećivali tu ljubomoru ranije kod drugova? Ne, nije. Nikad, jel? Onako. Znate, radili smo, imali smo cilj naše djece ispred sebe, jednu dobricu, jednog dobrog momka. Nismo se obraćali sa strane i nismo primjećivali šta ko misli o nama i o njemu. Ja pitam oca, vi ste rekli, dakle, bila je prva izjava ova koju smo čuli malo pre, da mu je nešto, možda stavljan ili tako. Taj ko je dao prvu izjavu, kako su išle kasnije izjave? Posle 17 dana inspektoru je dao drugu izjavu koja je sasvim suprotna, da je Marku dobro. Policija, znači, prvu izjavu dao policajcima na licu mesta. Dobro. Gde govori da je Marku bilo to jutro loše i da nije mogao auto da doveze do kuće. Dovezao ga on do kuće i ostavio ga. Znači, čovek bolestan, teško, požalio mu se usput. Ima opet, ja sam iz papira to video, da daje moj Marku mu kazao kako mi je loše, kao da ću da umrem. Znači, to nije rekao u prvoj izjavi? Ne, to nije pomenuo uopšte. U prvoj izjavi je to pomenuo, taj dečko. I to su policajci upisali i policija je, znači, od samog starta znala da se radi nešto ozbiljno. Da je detetu bilo usput loše. I ništa se ne preduzima. Druga izjava, posle 17 dana, inspektoru daje da je Marku bilo dobro, da je to laž, da policajci lažno pisali. U čemu policija bi lažno pisala? Zašto? E, su ti policajci davali izjavu posle da li su lažno pisali na Elihiko, pitao? Ne. U tome i jeste problem što u tužilaštvu niko to nije više provjeravao. To je završena misija. Ali ima i treća izjava, tako? Ima treća u kriminalističkoj, četvrta u tužilaštvu Smederevo. Gde koje su jako, jako razne. Ja znam da je to bolno, moram da vas pitam. Jel se na njemu išta videlo kad ste ga probudili? Ikakvi znaci da biste mogli posumnjali da je nešto? Ovako je bio. Evo, ovako je bio. Kao spavao. Samo kad sam ga ja pipnula, on je bio ukročen već. I doktor je konstatovao da je u 6 do 8 sati nastupila smrt kad je došla.
Znači, to je bilo 1:15. Znači, oko 6 sati nastupila smrt. Čim je legao, čim se uspavao. Šta ste vi prvo što ste uradili? Ste odmah, kad ste počeli da sumnjate, ste odmah pozvali advokata ili ste vi pokušali nešto samo inicijativno da uradite? Kao prvo, čim je došla doktorka i policija, ja sam odmah čupao kose, dete mi je otrovano. To ceo komšiluk, puno dvorište ljudi i doktorka je to čula i verovatno je zato i odreagovala. Znači, ja sam od samog početka, od samog starta sumnjao dete je otrovano. A zašto ste toliko bili sigurni? Znam moje dete da je zdravo pravo, da nikad nije pio, ima sve kategorije, nikad. Možda popije onu čašicu, vinjaka, konjaka, to je čisto. Njegov zdravstveni karton, ali ima neke bolesti hronične? Ne, njegov zdravstveni karton je prazan, čist. Sem oni dečiji vakcina. U životu za 26, za taj kratak period života, on nikad injekciju nije imao. A kako su reagovali ovi kad ste vi tvrdili da je otrovan? Kako su reagovali koji su bili oko? Šta je recimo doktorka rekla na to? Policija isto sigurno bila tu. Pa ništa doktorka nije. Evo ja sad vidim izjavu da je doktorka predlagala obdukciju. Znači, shvatila je ozbiljno. Što ona kaže, ja ne mogu golim okom da vidim povrede unutra. I da je bio ubod, to je nešto drugo. To je u tužilaštvu objašnjavala gde sam ja bio prisutan. Znači, da ima neki udar u glavu, to spolja ona opet nije mogla da vidi. Zato i predložila obdukciju, ali je neko trebao to da prihvati. Ako mogu samo ja da dodam taj deo o kome pričaju roditelji, dakle, ja sam čitao tu izjavu doktorke koju su, između ostalo, kad kažeš da su roditelji sami rodili, oni su dosta sami i uradili bez nas. I oni su protiv te doktorke podneli disciplinsku prijavu Sudu časti Lekarske komore Vojvodina, mislim. Ali ko reagovao na to? Pa evo, upravo hoću da vam kažem. Dakle, oni su ljudi nju saslušali, ja sankciju ne znam kakva je, ali u svakom slučaju u njenoj izjavi ona žena kaže, što je potpuni nonsens, da ona kaže da, ja smatram da je trebala se uradi obdukcija, ili je normalno da dečko 26 godina potpuno zdrav pre meni. Ali pazite sad, ali meni je telefonom rečeno, ne znam ko je to bio. To je bezobrazno. Ne znam ko je to bio da se obdukcija ne radi. Ovo što je kolega Neša lepo rekao, to je mogao da uradi dežurni javni tužilac tada. Dakle, ili ti je tužilac naredio, ili ti niko nije naredio, a tužilac se zove tako i tako. To je veliki propust. Ne može ona da kaže da je ne lice njoj naredilo, pobogu, ko bi prihvatio od lica koje ne poznaje takvu ozbiljnu naredu. I to je, kao što sam na početku emisije rekao, taj detalj, ozbiljan detalj. Ovi događaj oko različitih izjava jednog dečka koji je sa njim nesporno, koji je sam rekao da je poslednjeg trenutka bio sa njim. Da. Drugo, saslušanja nekih lica koje u policiji tvrde da nisu bili, pa jeste koliko je to jedna nepotrebna laž, se čini. Lice koje kaže ja nisam ni bio na tom dočeku, a roditelji donesu slike gde je on bio neposredno pored mene, što naravno samo po sebi ništa ne znači, ali jeste indicija da neko toliko laž. Hoćete reći kao da su se udružili. Da vam kažem, mi u naši razgovore, moj otac je tu mnogo učinio, mnogo sačinjavao jednog izveštaja gde smo napravili, ja bih rekao, jedan hronološki spisak sa obrazloženjem propusta što policije, što tužilaštvo. Mi tu imamo veliki broj lica. Kad kaže veliki broj, nije to 50 ljudi, ali desetak, 15 ljudi na koji ukazuju roditelji, koji imaju neku ulogu u tom događaju. Imam nekoga na vezi, pa ćemo nastaviti. Izvolite, dobar dan. Halo, dobar dan, želim. Izvolite. Marija Ivković, Čuruga. Izvolite. Kao prvo, želim da izjavim, ali iskreno saučešće porodici, što tu uteće nema, pošto su vam ja, moja porodica... pogotovo ja, jedna od tih. Slučaj je isti, samo što je kod nas saobraćajna nesreća, a ovo, a isto sve tužilaštvo, sve zataškano, sve dovučeno do zastarelosti, što je glupo da može tako nešto da zastari. A šta je, u vašem slučaju, šta je bilo? U našem slučaju je zakazao automatski na licu mesta, sudija na uviđanju, policija i tužilaštvo. Sve sakrivanje, očevidac daje dva iskaza. Jedan iskaz je prošao auto pored njega, sam, nema vozača, polupana šofri šajbna. Drugi iskaz, video izlazi su vozač i vozač i vuku ga iz auta i bacaju ga u jendek i oni beže. Mislim, a svi avanzovali, svi pobegli. Nastavite, čujem vas, da. E sada, vidite ovako,
nas je policija i tužilaštvo izigrala, rade, dočekali do zastarelosti, što su i priznali da je umeđa... A šta vi radite? Šta vi radite lično? Šta vi možete... Jedan vaš savjet. Kad se to dogodilo kod vas? To se dogodilo 20... Moj brat ima 23 godine. Zdravi, prav, dobar fudbaler dečko. Završio je školu momak pred ženimbom. 23. juna 1991. godine. I šta savjetujete vi ovim ljudima? Ništa, nema, ima da tuguju do kraja života, nema, ne nađe se za 2-3 meseca, doviđenja, gotovo, sve će sakriti. Hvala vam veliko što ste zvali. Da vam kažem jednu stvar. Recite. Da vam kažem jednu stvar. I to što i ta lekarka od Čuruga do Žabljan treba ni 5 minuta, oni su 45 minuta došli. Da su došli na vreme, mom bratu bi spasli život, to je školski primer. I za otkrivanje ubica i sve. Hvala vam veliko što ste zvali. Šta kažeš, ljudi ovako sve češće, mislim, ti se dugo bio radio u policiju, u saveznim organima. Ovo ljudi sve češće kažu 2-3 meseca i gotovo. To je jedno nepoverenje u državu i organe države, ali tako to? Vrlo verovatno da, evo, ovakav jedan slučaj kad se... Ti si bio u kući kod ljudi. Jeste, ja sam bio kod ljudi. Oni su nakon ovog o čemu se do sada govorilo, oni su se obratili još nekome za pomoć i nekako su došli do mene. Ja sam vrlo rado pristao da vidim o čemu se radi. Ja sam otišao tamo i čim sam otišao tamo, ja sam znao da nešto nije u redu. Dakle, to su neka mesta na kojima ne poželite da budete. Jer znate da se ovde nešto dogodilo, a da vi nemate dokaze, upravo zbog ovoga što govore advokati, u neko nije želeo da pribavi te dokaze. A šta je po tebi, šta je njihov motiv tih ljudi koji ne žele? Jeste, onda Vanja što kažeš, ti prvo vidiš, čekaj, ovo je dečko kako mama govori, je li tako, i dobar, i pun je para, i veseo, i raspoložen, društvo je pomagao, gledali smo slike sa tog dočeka gde on plaća, čašćava i tako dalje. I onda ti možeš da pomisliš da neko ko nema to može da uđe u fazu te takozvane ljubomore. On ima sve, ja nemam ništa. Neki kasniji tog događaja, Vanja, će pokazati da sam ja u pravu u tom razmišljenju, jer recimo jedan od nekih aktera ovog događaja je nakon smrti Markove i posle 2 godine ili kako je bilo, kupio istovetni auto kao što je imao Marko. Primjer radi. Ništa ne mora da znači, ali meni neka lampa hoće da se upali zbog toga. Da li se ovde radi o ljubomori, koja ponekad ta strast, osjećaj, bilo kakav neki doživljaj može da izazove? To ja ne, a on može. Jeste, on može da izazove, ako se ukaže prilika, on može da izazove jedan vid osvete. Još je veselje, pa je možda i alkohol. Prema tako licu. Policija ovde, to će Srđa posle govoriti, verovatno ovde policija napravi jednu katastrofalnu grešku kada su oni saslušavali lica koja su bila u tom okruženju, u tom restoranu, jer svo vreme se govori, možda mu neko sipo nešto u to piće. Čim oni govore, možda odmah sumnja. I odmah policija kaže njima, a jeste vidjeli im neko nešto sipo? Pa čekaj, onda šta si ih pitao, da li je sipo? Pa čekaj, jeste ti pitao šta je bilo? Možda su oni dečka izveli napole pa ga istukli? Možda ga je neko udario nekim predmetom unutar stomaka ili bilo čega? A kad nema obdukcije, ne zna se. Tako, sugerišu odmah da je neko nešto sipo i time je ceo slučaj zapravo zaokružili. Evo njemu niko, svi viču nismo videli. Znači, nikomu ništa nije sipao i on je i naprosto se slučaj izgubio u tim praznim pričama i nekom kovitlanju policijskom, ali svakako da smo prvo tražili koji bi bio motivi sa roditeljima stalno. Oni su ljudi veoma otvoreni, veoma realni i pričali su o tome. Jeste naš Marko je imao sve, njegovi drugovi neki nisu imali sve i iz toga, što kažeš ti, u praksi, u moje praksi koje se radio, mi da smo 15 godina, znaš i sam, bavili se ti detektivski poslovi, imali smo hiljade takvih slučaja, moja deca i ja su radila sa mnom, u kojima smo upravo sretali taj motiv pakosti, ljubomore, zašto on ima. Vremena su takva. Ljudi se ubijaju zbog ograde što je bolja. Seća se nekih sinih ubistva po Srbiji zato što neko ne pusti da prođe nekom međom i nečim. A ovde pretpostavljam da je bio jedan od motiva učešća u nekom zločinačkom poduhvatu, ovde već mi govorimo o nekim licima, znači se grupa jedna, mehanizam, kako sam to jutros negde rekao, znači taj mehanizam se stvorio upravo zbog činjenice da se zatvori taj krug i da se ne zna, da se ne otkrije
prava istina šta se dogodilo. Zapitam, majko, interesuje ponašanje njegovih drugova. Do kada su dolazili oni kod vas? Do jula meseca, avgusta 2014. Koliko je bio krug njegovih prijatelja? Molim? Koliko je prijatelj imao? Puno ili? Pa imao je puno. On je bio jako veliki drug, dobar, pomagao je, imao je 3 džipa i Mercedesa, vozio ih je oni, ako dobi 1000 dinara od roditelja da izađe, on treba to da potroši, da sipa gorivo ili nešto. On je znao da ih vozi 2-3 puta do Deliblata. Sve devojčice koje su iz komšiluka samo su gledale gde se Marko nalazi u toj diskoteci, jer znale su da neće da ostanu, da će Marko i 3 puta ako treba da ide za Deliblato, da ih doveze, da ovo... I kako to kad se počne da se osipa društvo? Jel vam se javljaju kad ih vidite na ulici ili vas izbjegavaju? Ne. Ne, ne javljaju se. Ni kumovi koje je venčao i krstio dete, 100 metara je kuća od ovog, ne dolaze, niti se javljaju. Ne. Imamo jedno uključenje opet. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, gospodine, da pozvojim prvo vas sve u studiju i ove roditelje i, nažalost, ostaću bez sina, teško i pada. Evo, javljam se lično jer sam brata izgubio u oktobru 26. drugo uči sve te petke od Gozića ulica na radilištu. To je bilo, pisalo je to i novinama. Da. Novosna, bila je slika i sve to jedna zada gdje se radila prva ploča, moto mogu je košarkaš da podigne ruku da dohvati tu ploču. Moj je brat tu bio vodeći majster kao armirač. Da. Radio preko 30 godina, to bio u Rusiji svuguda. Bio je atleta čovjek, mogu je recimo na rukama da ide i 100 metara. Da bi se desilo ujutru 9 sati, došla je, tu je izašao kao njegov onaj poslodavac. Da. On živi tu negdje, zaboravio sam ime tu kod ove... Dobro, nije važno mjesto. I? Kod ove breole, kako zove one robne kuće, ne znam i ja. Dobro, šta se dogodilo? I oko 9 sati, kao moj brat izašao je dole, tako on izjavio novostima, da popije vode, to je bilo u 9 sati ujutru. Dole sišao ni stepenište, našli ga tu mrtva. Došla matura, ova služba, hitna pomoć, došla policija Milana Rakića, to je to odmah u bulevar, jedna ulica, nema 50 metara od bulevara, ulazak tu ulicu. Došli, kaže, kako su snimili, nije ni pad sa građevine, sišao je dole normalno. I šta bi... Šta se desilo, dolce, kad smo ga našli, šta ja znam, imao je udarac na temenu, imao je sa strane, imao po nosu, znači je dobio udarce. I vrat polomljen. Mato je zjavila, kaže, na sudsku medicini, ošao mi je brat, mlađi bio ne 2 godine, kaže, nasilna smrt. I sad je to vodi, sudska medicina ima jedino čerku i unuče da žive u mladostima kuću, još ništa se ne rešava, šta je uglavnom moj brat ubijen na radištu. Desilo se u 9 sati ujutru. Pa bi volio... Recite, da bi došao, da bi to oglasio, to jednostavno, to se tapka u mjestu, hoće da znam načisto kako je moj brat poginuo. Inače, nasilna je smrt, nastupila. Čovjek, otvarao mu lobanju gore, nema tu gore da on pao. Rekla, policija nije spada, bio sam dole u Kmišu. A koliko ima od kad se to dogodilo, izvinjam se? Molim. Koliko ima od kad se to dogodilo? 26. oktober, prošle godine. Prošle godine, dobro. Marko, i sad to je pisalo i novina, bilo je to... A čekaj, je li podignuta optužnica neka isprotiv nekog? Da, ošla je sudsku medicinu i sad sam zvao sestricu tamo. Dobro, hvala veliko. Dobro, pošto pričam o jednom drugom slučaju, ali eto, događa se, znači da... U stvari, gospodin će kaži da je nezadovoljan brzinom koja se rada. Zašto to tako sporo? Pa da vam kažem, verovatno ljudi koji prate ovu emisiju, ima more slučajeva sličnih. Malo pre smo čuli od 90. druge žena. Jeste. Nažalost, naši državni organi ponekad zataje što ne bi smelo da se... Čekaj, su potrebno je slučajno ponekad ili... Pa često se dešavaju. Često se dešavaju, samo što, znate, neko i ne reaguje. Znate koliko ima ljudi koji su preminuli pod nerazjašnjim okolnostima, ali nemaju nikog u porodici da bi neko insistirao, tražio, jurio i tako dalje. Prema tome, ja se divim ovoj porodici Stojanović koji stvarno se bore i koji žele na sve načine da bar saznaju istinu da li je njihov sin ubijen ili je umro prirodnom smrću. Ja sam, nažalost, u praksi imao prilike da vidim da je jedan čovek ubijen pogrešno, da su tiperi
jer je imao istu jaknu kao i ovaj koji je trebao da bude likvidiran. I likvidirali su nedužnog čoveka, međutim, tom čoveku je pre 40 dana, pre njegove smrti, umro sin. Tako da njegova žena nije imala snage da izgura, da se bori, tako dalje. Čovek je ubijen pogrešno, jer su tiperi tipovali drugog čoveka koji ima isto garažu, isto garažno mesto, čekali su njega. On je, nažalost, imao istu jaknu plave boje i ubili su nesrećnog čoveka. I brojni su primjeri. Bio takav slučaj, sjećate se kad su ubili onog košarkaša, drugog su hteli tamo kod, blizu Nane na Senjaku, ista stvar. Jest. Zato kažem, ovde veliku odgovornost snosi i deo policije i javni tužilac koji je tog momenta bio dežuran. Jer znate kako ide. Porodica zove doktora da hitno dođe, hitnu pomoć, da vidi da li može da spasi. Ona mora da obavesti službenik iz hitne pomoći policiju. Policija mora istog momenta da dođe da obezbedi lice mesta, da izvrši uviđaj, to Boža odlično zna, da se izvrši uviđaj, onda da se izvrše, da se nađu otisci na tom automobilu koje je vođen, da vidimo ko je upravljao tim vozilima, znači sve tragove mora da prikupe i ono što je najvažnije, mora u ovakvim slučajima da se izvrši obdukcija. Ja ne mogu da shvatim da u 21. veku to promakne jednom sudu. A lekar to zahteva, prvo tako? Dužnost je lekara. Dužnost je, mada ni lekar ne može vizualno da vidi i da zaključi kakvi su unutrašnji organi. A da li je zahtev porodice, da možu roditelji da zahtevaju obdukciju? Oni su van sebe. U tom momentu, znate, čovek bio, valjda ne, živ i zdrav i sve to, smejali se, živeli normalno. Oni su u šoku, znate, da možete roditelje da roditelji razmišljaju. Nego pitam vas, da li roditelj može da traži u tom i da se... Pazite, po meni, ako ćemo gledati striktno proceduralno, u tom trenutku kada se ne zna ni kako je preminuo mladi čovek, mora da se obavimo. Pa da vam kažem, između ostalog, ja moram da kažem, ja sam to rekao i Jelica Drago, za mene bi i vi u tom trenutku bili sumnjivi. Jer mi ne znamo ni ko je, ni šta je. Mi moramo da utvrdimo prvo kako je, pa da bi, kako je preminuo, pa da bi onda mogli da utvrđujemo ko je. E, ima opet nekog na vezu. Dobar dan, izvolite. Alo? Da, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Da izjavim saučešće ovim roditeljima. Jer i ja sam jedna majka koja je izgubila sina u 16 godina. Nema, sad se probudile strane. Alo? Recite, čujem vas. Kod nas je sve bilo u redu, ali je sud zatajio. Dečko je poginuo na magistrali na prelazu, išao je u srednju školu. Ubila su ga dva studenta, propali studenti veterinarskog fakulteta. Ja ću reći ime i prezime i jednog i drugog. Nema potrebe da... Ej, ne morate. Ne moram da kažem. Pa ne morate, težak slučaj je bitan. I jako težak slučaj. Moj je slučaj najteži. Da. Ubili su ga ujutru u 10 sati i čak kad su ga udarili kolima, bio je onaj putokaz koji je dozvoljena brzina 60 km, oni su vozili, saobraćeni fakultet je veštačio, vozili su 160 km, išli su na Ibarskoj magistrali. Kad su ga udarili, bacili su ga 2 metra iznad kola, onda su ga šutirali. Gledaoci koji su naišli, koji su videli sve, sve je u redu bilo, sve je dokazano, sve, samo su sakrili broj kola koja su prva naišla, koja su videla kako su ga udarili. A recite mi, je li to kako to završilo? Tu je sud zatajio. Oni su za mesec i po dana, verujte, dva slučaja ubili na isti, na identičan način. Jednog čoveka od 45 godina su ubili u Nemanjinoj ulici, prebrzom vožnjom, u centru Beograda. Posle meseci po dana su ubili mog sina, 18. septembra. Sudija pita, istražni sudija pita, pa kako, kad si stigao da popraviš kola? Pa kaže, majstor je popravio kola. Molim vas, sud je za 9 meseci sakrio predmet. Predmet je nestao. Posle istražnog sudije predmet je nestao. Nismo mogli da izdržimo. Osvetili smo dete.
Šta to znači, gospođo? Moj suprug je ubio vozača. Posle 9 meseci, jer nismo mogli da izdržimo. Posle toga mi je 6 članova porodice od tuge umrlo. Jedina sam ja sama ostala. Evo, živim 30 godina i patim. Jedno dete u 3 porodice je bilo. Eto, toliko. Samo da izjavim sa učešću ovim roditeljima. Jel, supruga je u zatvoru. Neće moći ništa da urade. Pa, nemojte, gospođo, tako baš. Brojni su primjeri. Evo, jednostavno, da li znate za podatak da su eksperti pregledali kosti ljudi koji su preminuli faraoni pre 4-5 hiljada godina. I da su u koštanoj srži tih faraona našli su da su uzimali neke opijate, droge i tako dalje. Droga je, zašto je to droga toliko opasna? Zato što se hiljadama godina zadrži u ljudskom telu, odnosno u srži, u kostima i tako dalje. Dobro, ako nije izvršena obdukcija, zašto nije izvršena ekshumacija? Da su leš izvadili i da su mogli su i tad da utvrde... I sad se može da se vidi u kostima. Znate, da se vidi da li je dečko otrovan ili nije otrovan. To je moglo da se utvrdi i posle godinu dana, ja mislim. Samo ja nešto dodam, pa ću... Evo, gospodine, što kad... Samo jedan trenutak sam hteo. Ovo što kolega Neša kaže da nekad prosto policija zakaže ili tužilaštvo. Ja moram da kažem, iako gospođa koja se javila pominje Beograd, moram da nažalost kažem da je to mnogo češće slučaj u provinciji. Gde ljudi u malim mestima budu u začaranom krugu jedne, da kaže tako, ne možemo se, ja ne mogu sad tešku reč da iskoristim, ali jedne grupacije, znate, mnogi ljudi se tu poznaju, mala je sredina, jedni druge štite i to je ono što se Draganu i Jelici događa. Ova gospođa Kosevače je priča katastrofa, ona je, moram da kažem da je ona barem do suda stigla. Dragan i Jelica nisu još do suda ni stigli. Oni iz tužilaštva, njihov predmet nije izašao dalje. Dakle, trenutno toga i nema. To je ono što je bitno. I još nešto koje ću da kažem vezano, samo još to i neću više govoriti. Hoću, pitaću te još. Samo još ovo da vam kažem. Kad kažem na lokalu, ja moram da kažem, dakle, mi smo se na konto, moj otac kada je sačinio ta dva izveštaja i dopun izveštaja, koji je praktično bio još jedan potpuni novi izveštaj, mi smo se obraćali i republičkim organima, dakle, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Republičko javno tužilaštvo. Konkretno za Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije, od njih je stiglo mom ocu odgovor da kako su naložili, dakle, policijskoj upravi grada Pančeva, odnosno kriminalističkoj upravi kriminalističke policije Pančeva, da ponove istragu, dakle, da urade ponovo. I oni su krenuli, preduzeli možda 2-3 radnje, ovim ljudima obećali, zvali ih na sastanak i rekli mi ćemo sad sve ponovo novo, to je bilo 2-3 puta i više nikad. Eto. Dragane, kad se slušao ovu gospođu, on prije šta je uradenja supruge, u policiji su se plašili kod vas da ćeš i ti tako nešto uraditi? Ne, neću ja još da uradim ništa. I nada se da si razuman čovek. Samo da pojasnim. Ja verujem u našu državu, u našu instituciju, u našeg predsjednika, u našeg ministra policije koji je jako moćan čovek i mislim da može ovo da se razreši. Ali dovezo bi se na našeg zastupnika, gospodina Milosavljevića, spomenuo je tužioca. Mi smo posle par dana, posle nastanka, malo mi teško kažem smrt, ali nastanka našeg Marka, išli kod tužioca koji je vodio, bio dežuran i vodio, pitali zašto ovako se traljavo odradilo, zašto nije bilo obdukcija. Kaže, meni je javljeno iz Kovina da ne treba. Umeđu vremenu nasledio je drugi tužilac, vodio je predmet. Evo dokumenat ovdje. 17. marta naš slučaj se zatvara. Nema osnove za pokretanje krivičnog postupka. Znači, posle 2,5 meseca naš predmet je zatvoren. Nema istrage. Znači, tužilaštvo nije dalo istragu. Kako je mogla ta tužilja 29.10.2014. traži ekshumaciju. Ja non stop sam po tužilaštvu i non stop sam apelovao dete mi otrovano. Zašto neko nije u nekom razumnom roku od 2-3 meseca dao ekshumaciju da se odradi dok su još sveži ti, da kažem, uzorci. Znači, sve se to vuklo namjerno da bi se zataškalo. Možeš nešto, rekli ste vam, strašno još neću. Nije valjda da pomislite na taj način, to bi ispalo da ne verujete
Ja već počinjete da sumnjate organe, naravno. A čuo sam da su vam oduzeli pištolj koji imate. Znači, postoji strah neki da vi nešto ne uradite, je li tako? Ne, nama je data izjava da mi ne izvršimo samoubistvo. Aha. Da bi nas zaštitili, da ne bi ja i supruga izvršili da se ubijemo. Ali evo, 4 godine mi se borimo da dođemo do istine, do pravde. A valjda ćemo istrajati da dođemo do istine. Samo još nešto da se nadovežem. Znači, malo pre ova gospođa je nešto pričala, ali tu možda je moj Marko u toj diskoteci nešto video što nije smeo da vidi. Možda je i to motiv. A možda je bilo, pošto je bio moćan, ne sada falim, da kažem, imao je para uvek, da je bio cilj da ga namame, da ga navuku na to ono najgore što se danas radi, pa ga nemam. Ali to je sve da sumnjamo. Vi na selu živite? Da. U Gaju. Kako vam zaradite pare? Sa vama radio, vi rekli ste malo pre da može na selu, da može se živio selu. Radio sam oko 150 hektara zemlje. Sve poljoprivredne mašine imam. Radio sam uslužno. Imalo je para. I Marko sa vama isto? Da. Posle srednje škole. Posle srednje škole Marko je aktivno nastavio. Bio je deda živ. Deda je, da ne kažem, starački. Ono šta je mogo, nešto sitno odrađivo, ali ja i Marko smo aktivno radili. I jako lepo živili. I bili zadovoljni. Za 3 godine je preminula moja majka, iako je stara u 86. godini. Posle Marka preminuo je majka Predragova i preminuo i otac. Ostali smo naš dvoje sami. Za 3 godine kuća nam se ispraznila posle Marka. A šta su oni o ovome govorili, Predraže? Pretpostavljam da im je i to skratilo dosta života. Šta su oni o ovome govorili sve u ovom slučaju? Pa tuga, nisu mogli da shvate da bez Marka može život da se nestavi. Ni baka, ni ništa. Oni su imali još jednu tugu. Marka i Predrag je njihova tuga. To je njihov sin, ono je unuče. Oni su imali 2 tuge. Ja jednu, a oni 2. Iako su bili stari, nisu mogli. I moja majka i sve. I mi smo za 3 godine izgubili 4 njih, a Marko je najvažniji. Jer moju majku i oca je bolelo, da kažem, izgubili unuka. Ali zašto ja da izgubim dete, da ja patim? To je još veće, to je duplo pod njih. I to je dosta i ubrzalo. Tanja, teško je razumeti, ali Srđan i ja smo boravili par puta kod ljudi u kući. To je jedno pristojno seosko domaćinstvo, urbano je selo i tako dalje. Ali vi kad uđete u tu kuću, na ulazu samom u dvorište postoje 2 plakate gde oni roditelji ne izlađu iz kuće i ne uđu u kuću da ne poljube svog sina. Znači, velike slike postoje. Drugo, kad uđete u tu njihovu sobu gde nas primaju, gde sedimo, to je kuhinje ili ne znam šta je, tamo postoje neki 26, 30 njegovih fotografija koje si ti upravo pokazivao, uramljene u velikoj. Dakle, oni su ljudi u potpunosti svoj život posvetili ovome da ustanove šta se dogodilo stvarno Marku. Podigli su crkvu koju je javnost već videla i u novinama i na svoje televiziji, ali o tom potom. Međutim, ono što je činjenica da Srđa što je pričao, ja sam kad sam sačinio, ja sam to nazvao forenzičke izveštaje, jer sam se u tome ispraksuo da ih radim, 2 forenzička izveštaja i ja sam to poslao ministru Neši Stefanoviću, poslao sam gospođi Zagorki Dolovac i mislim da sam još nekom ministarstvu poslao. Posle 3 dana ministar je odgovorio sa veoma lepim i uljudnim, oni imaju ljudi pisma i njima sam molio da odgovori, u kojima on nalaže i kaže mi smo sve naložili da se uradi što treba u vašem slučaju. Je li to ona stvar koju... Jeste, Srđe, to što govori Srđa o tome, on nalaže čovjek i on misli da ako je naložio da se to dole radi, međutim, oni odu na teren, Srđan ode sa njima, kod tog šefa policije ili zamjenika šefa policije u Pančevu, onih čovjek laže u oči. Ja ću sve da uradim kako izađe, on vjerojatno kaže, ajde pustim, ne misliš, valjda ću time da se bavim. I tako da je, tako da vlast je veoma aktivno učestvovala u tome. Gospođa Zagorka Dolovac je odgovorila da u potpunosti angažovala tužilaštvo, da je naložila da tužilac daje izjave o čemu se tu radi. Međutim, iz svega toga
dole na terenu, o čemu govori Srđa, džaba kad niko ništa ne rade. I oni ljudi sada zapravo se non stop vrte u jednom začaranom krugu. I sad možda zamisliš kad se ljudi za koje oni misle da su učesnici u tom nekom poduhvatu prema njihovom sinu, prolaze ispred njihove kuće, zvižduću, okreću, smeju njim se u lice. Imalo je i pratećih događaja sem ovog ubistva, nakon toga su im palili i žito i tako dalje. Znači, čitav jedan arsenal da se utere u strah, da ne istražuju dalje o čemu se radi. Evo imamo opet takvog na vezu. Dobar dan, izvolite. Htela bih samo da kažem, imam isto tako neki problem. Samo bih htela da vidim majku i oca da im se javim. Ja sam imala sina, isto sam izgubila pre 5 godine. Nemoj da se nadaju da će neko da ih sažaljeva. To nije ubiveno tako jednostavno. To je naručeno, jer ja za sina plaćem. Dok su gledali moje suze, svi su me pljuvali, ja sam begala od svi od mene. Ali ja sam stavila sebe u glavu da moram da budem čvrsta dok ne nađem ubicu, suzu neću da pustim. Mene se desilo u Švajcarsku, gospođo. Tamo su mi rekli kao bajag je pao levo desno. To je naručeno, gospođo, tamo to mogu da vam kažem. To su ljudi kojima plaćeno, a neko koji ljubomoran na vas. Ne dozvolite uopšte da plaćate pred nikoga. Osvestite se i krenite Božijom pomoću. Oni će se sami jave, gospođu. Pokušala sam da vas zovem, da vam kažem. Ja sam plakala 5 godina. Mene su posle 6 meseci dali kao bajagi pričao na telefon, pa kad cimno voz. To uopšte nije bilo tako. Ovdje odavde potiče. Otišla sam kod čoveka da tražim pomoć, da stavim kao da snimam. On me ponudio, toliko traži da ubije, a ovoliko traži da skloni. Shvati me dobro, draga majko. A odakle zovete, gospođo? Ne pusti nikoga da ti vidi tvoje suze, samo se osvesti. To ide daleko i u zakon. Ja sam dala već da ga otvorim i kad sam trebala da ga otvorim, stiglo je da ne mogu. Ja nisam mogla ni ja to od upcije. Hvala. Molim, slušam. Odakle zovete, gospođo? Ne mogu da kažem, ja sad izlazim na taj glavan put. Ako me razumete. Da. To je tu, tu si u Srbiji. Hvala vam, nešto prekida ovaj sve vreme. Ja sam razumio da vam govori da se osvestite, ne da se osvestite. Nisam uopšte tu reč, ne želim da čujem osvetu. Daleko toga. Prvo vi niste, ali rekli ste da ste imali, jeste vi razgovarali sa policajci, to su ljudi koje znate. Vi znate i lokalnog milicionera, ili tako? On hoće da razgovara s vama o... Jel mogu ja da kažem? Da. Poznajemo da radili smo 30 godina u Kovinu i 35. dan načelnik policijske stanice Kovin, znala sam ime, prezime, ali nikad nisam srela lice čoveka da je došao iz Deliblata, gde je naš sin proveo u kuću kod žene, gde se prizetio tu, gde je urban diskoteka, gde je naše dete, on iz istog sela, gde je i vlasnik diskoteke, isto. 35. dan došao je i pokucao na naša vrata da nam izjavi saučešće. Seo za našim stolom i kazao je, sve ću ja to da preispitam, bila je doček nove godine zatvorenog tipa, 130-140 ljudi, video snimak koji je bio postavljen prepodne 1. januara, skinuto je, ja ću da pronađem, posle nas je slao kod psihologa, oduzimao oružje, eto kako je sa nama razgovarao. I sve mislim da je njemu bilo u interesu da zaštiti vlasnika diskoteke, jer su prijatelji. A vlasnik diskoteke hvali se po selu, ima jednog moćnog čoveka u Beogradu koji ga štiti. To je kum njegov. Ali sigurno će se prepoznati ko je. U vrhu je ovde. A šta vi mislite kad kažete vlasnik diskoteke? Sumnjate se tamo događa diskoteci, svašta možda... Pa zato što obezbeđenje, da vam kažem, kad obezbeđenje iz diskoteke, kad ga pozivaju u kriminalističkoj policiji, kaže ne, ja sam bio u Viktoriju Bavanište to veče, a mi odnesemo sliku pored Marka Stola. Kaže načelnik policijske stanice u Pančevu, evo ovog trenutka biće pozvan na, ići će na poligraf. Nikad nas nisu pozvali ni ništa. To što su nam gospodin Spasište rekao, palili pšenicu, 2,5 hektara pšenice, tužilac iz Smedereva. Jer mi smo rekli imena na koga sumnjamo, koji su da nas zastraše, na koga sumnjamo da je zapalio tu pšenicu, jer deda je 80 godina imao, nije znao, u Banatu je 60 godina da je nekome gorela pšenica pred žetvu.
Konstatovali su da je NN počinioc namerno izazvan požar. Znači da je namerno izazvan požar. Tužilac je naredio, predsjednik osnovnog tužilaštva je, gospođa je naredila da se uradi tim dva licima na kojem mi sumnjamo poligraf. U kriminalističkoj policiji u Pančevu pozivaju nas i kažu radit će im se poligraf. Prvo, ne da tužilaštvo, kad smo mi pokazali iz tužilaštva, radit će se poligraf. Pozivaju nas i kažu odrađen je poligraf. Mi kažemo prošli su poligraf. Hoćemo ishod pismeno da nam date. Ne ovako sada pričamo. Hoćemo, nikada nisu. A poligraf nije dokaz, je li tako? Nije, naravno, ali to su uvijek kombi. Nije, ali nisu ni radili. Znači, sve što kaže gospodin Spasić, od gore, od vlasti je naređeno iz Republičkog javnog tužilaštva, iz Ministarstva unutrašnjih poslova, nego dole se štiti. Ministarstvo unutrašnjih poslova, unutrašnje kontrole, i lično sam ja napisala slučaj naš, još 10. juna 2014. godine. Oni su odmah se odgovorili. E, od 16. jula 2014. kad smo angažovali zastupnike, advokate i gospodina Spasića, Božidara, oni su počeli da ne dolaze ili iz unutrašnje kontrole, da ima propusta u radu kod policijske službenika, policijske stanice Kovin, među kojima je i inspektor, i da se vodi disciplinski postupak. Disciplinski postupak je trebao 2 godine. Vodi se, ali oni su vukli, odugovlačili, menjali 2 predsedavajuća, menjali, čekali. Kad god sam ja pitala zašto se ne vodi i obratim se unutrašnje kontrole, dobijem dopis danas iz unutrašnje kontrole, sutra nas pozivaju iz Pančeva i kažu u toku je disciplinski postupak, u toku je disciplinski postupak. Novim zakonom od policije su ga prekinuli i nisu. Oni su izdali prvobitno rešenje, nešto kažnjeno, član 157, tačka 1, 14, u jedan vrtlog iz koga je teško. Znači, imamo nekoga samo na vezi. Izvinjavam se vama. Izvolite. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Ja sam se predstavio sam se u režiji, ko sam odavak iz male sredine. Iz male sredine sam i imam slučaj, a puno bih vas pozdravio, tema je stvarno bolna, izjavio je saučešće roditeljima. Ja imam problem sa ćerom, gde je 2015. godine imala teško nasilje u porodici i završila u bolnici. Gde je završila u bolnici. Mi mora da znamo u Srbiji, i to tvrdim odgovorno, ja imam dobre godine, znači da uopšte s nasilje u porodici ili bilo šta, tužilaštvo i sudstvo ne postoji u Srbiji. Ne postoje ljudi, ja ne znam kako da vam objasnim. Oni dan danas ne mogu da razvedu brak, ne može da se dogovore sa detetom socijalno, ovde ništa nema to. Evo, 3 godine i apelacioni sud u Nišu dono je da on ispade heroj, bre. Nije nas, nije nas i u policiju heroj. Zvali smo i Beograd, zvali smo i ovo, bre, i advokata koji brani to. Nema ljudi od toga ništa, verovali li nema. Nemojte, morate da verujete. Ovi ljudi upravo veruju, zato su i angažovali advokate. I ne bih želio da ga ne realizujemo. Nije da se baš sve ne rešava, ali strašno je kad se dogodi ovako nešto. Da apsurd bude veći. Verovali li ne. Ja mislim da su to... Ja sam se kasnije uključio, skoro sam se uključio ovaj predmet. Verovali li ne. Neko iz policije se javio gospodinu Stojanoviću i rekao je ja mogu da rešim slučaj, ali treba da se finansijski dogovorimo i tako dalje. Čekajte, je li to samo telefonski ili čovek? Ne, ovako smo razgovarali. Zamislite, organi gonjenja, policija koja je dužna da štiti nas, građane, razumete, policajac traži novac jer on zna ko je i on bi to rešio. Zar to nije katastrofa? Evo, izvolite, da te čujemo. Ja bih htjela da kažem. Tu je inspektor koji je vodio slučaj iz policijske stanice Kovin, koji je kao vodio slučaj dok se nije do 17. marta 2014. zatvorio. On je našeg Marka poznavao, iz susednog sela je poznavao, je Marka, poneki put je Marko došao i kaže popio sam piće sa inspektorom tim i tim. I on je kazao nama
da bio je u našoj kući, da se nekoliko puta, nemoj da se nalazimo u kući, posmatraju komšije sa strane, da se nađemo negde van vaše kuće, imam se nešto s vama da razgovaram. Susreli smo se, nedelja je bila, kod manastira 40 mučenika, on je rekao, meni je jako vas žao, nisam me izjavio saučešće i vašeg Marka, ali i razotkriću sve šta se sa Markom otkrilo, samo to biće jedna cifra u pitanju, ali moram sa nekim da se dogovorim koja je. Mi smo rekli, nas ne interesuje koja je cifra, samo raskrite inspektore šta se sa našim Markom dogodilo. Da li ste spremni na taj način da ide? Na taj način smo bili spremni da se raskrije samo šta je. On je rekao legalnim putem i on zna šta se dogodilo. Posle toga razgovora, on nikada nama više se nije javio. Sretne nas. Zašto ste rekli da nećete, pa zato, jel? Ne da nećemo. Hoćemo. Po svaku cenu mi hoćemo da mu damo neinteresno koja je cifra. Kad s nekim mora da se dogovori. Znači nekim iznad njega. Kad mora sa nekim da se dogovori. Cifra, posle nije nam se javljena na telefon i više, bila je krivična prijava. Protiv njega podneo je naš zastupnik, advokat, krivičnu prijavu u Smederevo tužilaštvo, više tužilaštvo za korupciju. Kako se završilo to? Molim? Kako se završilo to? Podbijena je. Tužilac traži, znate šta, materijalni dokaz i svedoke. A pitam ja ovu javnost i pitam državu i pitam evo zastupnike naše, gospodina Spasića, vas i sve ljude koji gledaju. Ko daje mito? On je pokušao iznudu novca. A ko daje mito uz materijalni dokaz? Nama tužilac traži iz Smedereva dokaz ili priznanicu ili svedoke. Ko daje mito uz svedoke? Niko ne vere, da. A ovo isto nešto malo pre ste pomenuli da vam je nepredlagano ili, kako se to kažu, naređeno. Ne znam kako to već ide, da idete kod psihologa. Zašto? Naređeno mi je iz policijske stanice načelnik dobili sam. A zašto? Koje ste nešto uradili? Ne. Ne. Nego eto, pa čisto tako da nam je... Kao zato što sumnjate u sve to, pa onda kao nije u redu. Pa to je već bilo još... Psihički da nas urnišu, da nas uništavaju. Čim su počeli da čačkaju oko tog slučaja? Prate me na grobu, policija me prati. Kako vas prate na grobu? Pa kako, policajac... Sedi na grobu i on dođe. Ja sedim na grobnici, moj Marko je bio iznajmljen kod prijatelja u grobnici, uzeo sam na poslugu, ja sam sedao na grobnici... To govorite o danu kada je sahranjen, tih dana? Pa ne, mi smo stalno, mi po 4-5 puta idemo. Posle možda 23 dana je bio, do 40 dana valjda je taj policajac. Non stop smo mi bili aktuelni, kuća mi se pratila, telefoni su bili pod pratnjom. Policajac me čeka da se dignem sa grobnice i da me saslušava, kaže ovo ti je danas 5. put. Pa čemu to znači? Šta je? Znači, to je bilo psihički... da nas unište. A šta to znači ovaj 5. put? Znači vam broj koliko ste puta... Nama su brojali koliko puta. Ja kod mog sina mogu da ostanem i preko cijele noći na grobu da ostanem. Jel ne imam pravo da ostanem? Jel neko može da zabrani tugu našu? Ne. Pa i ne postoji koće. Jel mogu još nešto se nadovezati? Izvoli. Tu smo spomenuli paljevinu. U današnje vreme da neko u Banatu da se zapali pšenica i da ne može da se pronađe, u stvari neće da se pronađe. Tu je bila komisija iz Pančeva, tu su ljudi uviđajni koji su stručni ustanovili odmah iz... Pa dobro, dopiše malo radi javnosti. Nije moglo se pronađe. Nemoguće tragovi postoje, mora se uđe u njivu, mora se zapali. Pa inspektorka je odmah konstatovala velika količina vatre i inspektor je, konstatovali su da je sa benzinske pumpe kupljeno 2 litre benzina, tako su nama saopštili iz Pančeva. Ko je kupio? Ne zna se. Nije radila kamera. Nije radila navodno kamera, mi smo bili kod vlasnika benzinske pumpe, kamere su bile radile. Nešto da spitam, vjerojatno bi laik možda to pomisliti, toliko stvari se događa. Jel postoji neka porodica koja su se zamjerili? Da nije neka porodična osveta ili nešto? Sa nikim u životu se nisam zamjerio, ni moj tata, ni moje dete, ne. Nego je ovo pritisak na nas da stanemo. To je jedna vrsta pretnje. Pa sam imao preskakanje napad na kuću u 1 sat, posle ponoći. Kako izvršio napad? Pa neko je dolazio. Preskočio zid, ušao u dvorište, samo što smo... Tata je bio još živ, na štakama je išao, nije smeo, gledao deda kroz zavesu, nije smeo se pojavi.
On je lupo, nije mogao, došao ovamo na mermeru. Kjere, imam jake opasne kjerove, skakali i morao je da pobegne, jer bi pokidali kapiju, bili su u drugo dvorište. Sad i puštam da me ne urišu i kod nas. Da vas pitam nešto, ovako pada mi svašta na pamet. Je li imao devojku stalnu tada? Bio je posvađan sada. Imao je devojaka mnogo. Dobro, da ni... Vidite, jeste li ikad pomislili da ni neka osveta... Sve moguće. Zato naše je da sumnjamo. Mi sumnjamo na cijelo društvo njegovo. Da. A ne mogu sad da uperim prst. Evo, gazda kafane daje izjavu policiji da on mog Marka ne poznaje. A on na slici... A na slici glava u glavu. A to je bio znači gazda kafane? Da, da, da. Da, ovo mi završite priču oko devojaka. Padalo mi to na pamet, da je možda i ta vrsta neka... Ženska ljubomora je najveća. Devojka sa kojom se zabavljao i bio je u svađi, nije bila tada... Oni su se stalno nešto svađali, malo duže se zabavljao, ona je bila u Beogradu, nije bila ovo, ali te večeri. Taj što je rekao iz obezbeđenja, da nije bio te večeri tu, zabavljao se sa jednom devojkom iz Gaja, koja je bila Markova drugarica. On je bio siromašan, a Marko je bogat bio. Njeni roditelji stalno su, da budemo prijatelji, da bude snaja naša za Marka, Marko je bila samo drugarica. A te večere i ona je bila za stolom, blizu Marka, a on je lagao. Iz kog je razloga on lagao? I postoji sumnja da je i on nešto učinio. I onda je bio ljubomoran na Marka. Ne, ali to je strašno kada imate ovaj, što kažete, vi znate... Samo društvo! Što je više verzija, sve ste dalje od istine, u stvari. Sve, upravo to. Tačno. Tu ideš sve duže, dublje i dublje. Ovo što si pitao, Vanja, upravo si, nema činjenice koju mi nismo proveravali. I da oni znaju i da ne znaju. Tako da se Srđan našao par puta u toj diskoteci, ne znajući, niko nije znao kojim povodom se mu ga poslali tamo, on je vodio i vodili smo istrage da vidimo da li tamo ima nečega da se nabavi što možda je stavljeno u te flaše i tako dalje. Ono što je interesantno, a evo vidim da ovakvi slučajevi, kao što iznose Jelice... Događaju se, ima i Filijanice. Oni bude strašnu strast kod ljudi. U koje god emisiji sam ja učestvovao i ti znaš što ima još bolje od mene, ti imaš takve emisije. To probudi strast kod ljudi, ali evo zašto ću ti, zašto sam vam rekao. Na kraju balade, povodom ovog slučaja, Srđan i ja smo dospeli do patrijarha. Jer smo išli da molimo lično patrijarha za jednu uslugu vezano za tu grobnicu nesrećnog Marka. I naravno primio nas je najbliži saradnik patrijarha, jedan vrlo mudar, mladi čovjek. I on je mi rekao, otprilike Srđan, seća se, kaže, znate šta, gospodine Božo, spasiću, da kažem, crkva je kao država veoma težak trom instrument. Pazite zašto vam govorim. Težak i trom instrument. Nju treba pokrenuti. Kad crkva se pokrene ili država, ona radi. I tako je bilo. Posle određenog vremena, evo Jelica zna, crkva je završila svoj deo posla. Nisam se razumio, koji deo posla, šta je? Pa šta je bilo? Dragan je napravio crkvu, ogromnu crkvu sred sela. I ti sada to selo postaje poznato... Posle smrti da se tu sahrani. Selo je poznato pošto ome ima putokaze. Crkva, Markova crkva. Dakle, kad dolaze gosti u to selo, ima kao turistička neka atrakcija. Crkva je Marka sa Markovim muralima i tako dalje. Napravljeno nešto fantastično. Ali tu crkvu, vlasti opet te koje i ovaj deo posla pokušavaju da razmaju, nikako nisu hteli da daju dozvolu da se Markov spomenik, njegove ostaci, preneste u tu crkvu. I onda smo mi morali... Evo oni će da objasni još bolje. Koji su bili argumenti to? Ja volim da oni to ispričaju. Pa bilo je zato što ne može zakon o groblju, našem zakonu o groblju, ne može da se... Samo može sa groblja na groblja da se sahrani, a ne može van groblja da bude. A to je bila crkva koju smo mi napravili. Opština nam je dala dozvolu sa svim papirima i sve da napravimo... verske objekat sa kriptom za tri grobne mesta. Za našeg Marka znali su tragediju iz opštinske uprave Kovin i zašto je namenjena. 22 meseca borili smo se svi zajedno sa spasićima, sa ovim ostalim zastupnicima. Borili smo se, izvinite, kod Irineja i svega, da se vladika nas je zvao sa policijom. Bio da razgovaramo o predaji crkve. To je sve bilo na reči lokalne samouprave policijske stanice Kovin.
Jer taj jedini čovek koji je vladao policijsku stanicu Kovin, načelnik, on je sve to dirigovao šta će nama da se događa. Mi smo Marka, eto, u sve napore posle 22 meseca preneli, dolazi sveštenik da očita Marku molitvu, sve je dozvoljeno, sa crkvom je sve, kad u testamentu ostavi će da mi možemo sad slobodno da idemo, da se ponašamo na grobu. Crkva otvorena, da mogu dolaze seljani. Mogu, mogu. Da dolaze ovaj... Da, da, dolaze javno. Znači više u crkvu nego kod vas u kuću što dolaze. Da, da. Posle emisije ispovesti, ovo kad je bila na Happy-u, to je sa svih krajeva, sa svih krajeva i sa tragedijama i radoznali i iz policije, iz Beograda, iz... Ne mogu da vam kažem odakle ljudi. U specijalnog materijala je napravljen njegov lik ceo. Tako da ti imaš utisak da postoji živa osoba. Evo imamo na vezi opet neko. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, dobroveče, veliki pozdrav Happy televiziji, posebno vama, voditelju. Hvala. Ja pozdravljam ženu koja je osvetila svog sina. Nemojte tako, gospod. I ja savjetujem te ljude da osvete, ako ništa drugo ne može da urade, bar može da osvete svoje dete. Ako znaju koji su ljudi u pitanju. I sramota od ove države da... Da se ovako radi. I policija, i ministarstvo, i svi. Sve od ove države nikad ništa neće da bude kad se tako radi. I savjetujem da se jave da tuže u Strasburu. Dobro, hvala vam veliko. Jeste vi, jeste imali neki nešto možda kod vas, pa stvarno ste se uzbudili, vidim, ili vas je sam slučaj uzbudio? Jeste, strašno me je uzbudilo to. Hvala vam veliko. Ovdje, Vanja, samo jednu rečenicu, izvini. Ovo što sad da završim, ovo crkvi. Nisam ja ovo rekao zbog crkve sve. Znači, kad je rekao taj mudar, dakle, sad daleko mi je lakše da razumem i patrijaka i sve. Znaš, to je jako težak instrument koji ako krene, on će da krene. Tako da i ovi ljudi koji se bore, imam utisak sada da mi postupamo baš tako. Mi ćemo pokrenuti kad tad taj državni aparat koji će ovaj slučaj morati da razliši. To govoriš o slučaju koju radite kao advokati. Naravno. Ali moram opet da se vratim na ovo. Ne bih želio samo da se završi ovako s pozivanjem na osad. To niste ni vi za to. Ne, ne. Mi ne bi se borili četiri godine. Da su ovi ljudi jednog trenutka, možda su pomislili, da su ozbiljno o tome razmišljali. Ne bi oni, ne bi uzimali advokate, ne bi uzimali pravne eksperte, ne bi sad jurili, pisali... Sami oni pisali sigurno barem 10 što pritužbi, što prijava, sami mi advokati još bar 15. Ne, ne govorim zbog njih, nego govorim uopšte. Ma ja, nisi stvarno ljudi, ako ja ne mogu to, evo kolega Neša isto, meni je drago i da kažem da je kolega Neša od skoro sa nama, njegovo iskustvo će nam mnogo pomoći u ovom predmetu i mislim da tu, da su dobro stvar uradili i Predrag Jelica kad su odlučili da ga angažuje ovdje s nama, jer i on... I Boki imaju odličnu saradnju i dugo se godine. Ajde pa nek Neša, kako ti Neša vidiš, pošto ti se skoro uključio, kako ti vidiš sad nastavak? Oni ljudi se, što kaže, već duže se bore s tim. Kako ti vidiš? Da vam kažem, ja vidim tamljenika koji se za slamku hvata. Oni su u stvari nemoćni ljudi. Oni njima je strašno teško. Znači oni su sve to mogli da uradili. Obratili su državi organima i ispisali što je trebalo ispisati. Oni su u stanju da umru, samo eto da jednostavno saznaju kako se to desilo i da saznaju istinu. Prema tome, nema kod njih neke želje za osvetom i neke i tako dalje. Mržnje nema? Ne, ni mržnje, ni jednostavno oni vole svoga sina i oni će dok god budu živi i hodali ovim, oni će se boriti da saznaju istinu. I mislim da je država treba takvim ljudima da pomogne jer oni bez države ne mogu ništa da urade. Ja samo dodao, Jelica, izvolite. Izvolite, izvolite, vidite. Samo sam htjela da kažem da sam ja išla u avgustu mjesecu na Andrićev venac kod predsjednika gospodina Vučića. Predala sam zahtev za prijem. Da. Ne, za nekoliko dana dobili smo odgovor da nije po Ustavu Republike da se prima predsjednik Vučić, ali... Upućuje vas kome treba. Upućuje, da. Da su uputili Ministarstvo unutrašnjih poslova da, sa željom da pomognu u našem slučaju, u našoj tragediji, Ministarstvo unutrašnjih poslova, kabinetu gospodinu Nebojše Stefanoviću, sa željom da nam pomognu u razrješenju naših ovo i nadamo se da će kabinet i gospodin Nebojša Stefanović
kao što je eto, izrazio i generalni sekretar nam je poslao gospodin Nikola Selaković, da su oni uputili, nadam se da će i oni nešto da progovore. Samo da vam kažem, u oktobru mesecu je bilo prijem kod zaštitnika građana, gospodina Zorana Pašarića. Otišli smo i tamo i na ta vrata smo zakucali. Znači, nema tamo gde niste bili? Ne, nema vrata gde nismo otvorili. Zakucali, primio nas je jako lepo i želim ovim putem da mu se i zahvalim. I uzeo je sve što je pritužbe koje imamo na rad u policiji i pozvali su nas posle mesec dana da dostavimo sve dopune što imamo. Zvala sam pre neki dan i rekli su mi da je u radu. Samo hoću još da napomenem da je prethodni zaštitnik građana, išli smo na razgovor, nije nas primio, primila se jedna saradnica i samo je rekla, ovo slučaj nije za nas. Dobro. Htio sam, pošto već došli samo kraj, koja je vaša poruka onima koji imaju slične muke? Da se bore za pravdu. Nažalost, niste jedini, kao što smo videli, i ljudi se javljaju. Šta ste vi još spremni, šta vam još preostaje? Da se nadate samo, tako? Ja verujem. Ja verujem u gospodina Vučića i našu državu i gospodina Nebojša Stefanovića da će da preduzmu. Jer znate šta, ne mogu oni, radio bi jedan čovjek, sve. Oni ne mogu da znaju šta rade oni dole. Sve na vrhu vlasti je na nivou i radi se kako treba. Oni, kad se stigne do policijske uprave Pančevo, što se tiče policije i policijske stanice Kovin, tu je tajac. Ajmo da apelujemo do onda, kad ste već rekli, neka vrh pritisne ove dole. Ako dole navalja, biće na sve. Pa nažalost, to je princip koji ne bi trebao da bude pravilo. Da. Znate, sad ljudi apeluju, mole, pišu nekom vrhu da bi neki lokal dole, to nije dobro. To nije dobro i ja, u redu je Jelica i Dragan, mogu da veruju, ja verujem pre svega u svoje sposobnosti i sposobnosti kolege Neše i mog oca. Ja, mi svakog januara, evo već sa Predragom i Selicom se ja i otac družimo bezmalo 4 godine, mi svakog januara, obzirom da je 1. januara godišnjica smrti Markove, mi svakog januara počinjemo razgovor sa u ovoj godini ćemo promeniti stvari, u ovoj godini ćemo ostvariti napredak. I ja mislim da u ovoj godini sa jednom drugom strategijom, sa pravnim sredstvima, sa našim pravnim znanjem i veštinama, da ćemo konačno doći... Imamo plan. Imamo plan. Došli smo do kraja emisije. Ja vam se stvarno zahvaljujem. Znam da vam nije lako, ali vi imate... Vi ste dali sebi misiju da izgurate ovo do kraja. I tako i treba. Ali ne radite samo zbog sebe, nego svih ljudi koji imaju istu muku. To rade isti advokati. To je vaš životni stav. Evo, poštovani gledalci, je bila emisija Posle ručka. Znam da nije bilo svima lako da pratimo priču. Neki su prepoznali vjerojatno svoje priče životne u ovim pričama, ali takav je život. Doviđenja, prijatno. Thank you.